to smo se skupili učenici Đačkog parlamenta da napravimo neku humanitarnu akciju za dečaka Mihajla iz Pirota i rešili smo nekako da mu pomognemo, jer ipak naše malo njemu će to puno da znači. Reci mi, šta sve može da se nađe na vašem štandu ovde? Može da se nađe, imamo kalendare, imamo ukrase za jelku koje su pravljene, imamo peciva ili ukrasna neka peciva i imamo medenjake koji su pravili učenici mlekarske škole. Kakav je bio odazov? Ovo već je kraj akcije? Da, već je kraj akcije. Od nekih 9 ujutro smo tu bili, pa zadovoljni smo. Baš dosta su se skupili i pomogli su nam ipak koliko toliko da stanu uz nas i da zajedno budemo jači.